Pomaže Bog, mili moji youtuberi, facebookaši, twitteraši i ostali borci za slobodu Srbije, dobro došli u 187. emisiju Srpskog reportera, Aca Inforatnik, Aca Petrović, Sale Rudić. Evo, spremili smo za danas. Danas, inače, ja sad ne znam kada ću spakovati ovu emisiju i kada ćemo da je pustimo. Ima mnogo okolnosti od kojih to zavisi. Uglavnom, danas je subota, prvi dan predizborne ćutnje. Subota 16. tako? Jeste. Znači, sutra su izbori, ja znam i ko će pobedi, ko će da izgubi, to ništa nije novo. I kao prvu temu u ovoj emisiji ja predlažem da krenemo da pričamo o izborima. Šta je važno za ove izbore? Znači, zašto sam rekao da je ova predizborna ćutnja sada, ova politička ćutnja, traje dosta duže, ne traje samo vezano za ovu subotu i nedelju, sutra do kraja izlaska. Ova predizborna ćutnja je predizborna ćutnja Olivera Ivanovića. Ova predizborna ćutnja je predizborna ćutnja Vladimira Cvijana. Ova predizborna ćutnja je ćutnja o Banjskoj, o velikom zločinu koji su napravili Aleksandar Vučić i Milan Radojičić prema srpskom narodu. Da bi predali Kosovo. Pa ne mogu ni da predaju, to neka bude neka druga tema u ovoj emisiji, ovo je o predaju Kosova. Dakle, ova predizborna ćutnja je ćutnja o kriminalu bande s kojom se okružio Aleksandar Vučić. To su razne Jovanjice, to su razne Dijane Hrkalović koje u ovoj izbornoj trci iznose podatke o drugim ljudima, netačne, neproverene, iznose nekakve fotografije, prave nekakve kombinacije i tako dalje. Međutim, nigde nema fotografija Za mene postoji samo jedna fotografija, a to je kada Hašim Tači i Aleksandar Vučić pričaju u Briselu i stave ovako ruke preko usta, da ovi čitači sa usana. Zamislite vi taj manir. Zamislite vi kada njih dvojice imaju hrabrosti da sa tim manirom govore... Ortaci. Pa ortaci, da. Dakle, ovo je predizborna ćutnja koja je ćutnja o ribnikaru. O jednoj osnovnoj školi gde je učenik mimo svih državnih procedura kojom se brane institucije Republike Srbije ušao i pobio onoliko đaka koliko je njemu bilo dosta, dok mu se nije smučilo. Ovo je predizborna ćutnja o jednome zločincu koji godinama sa automatskom puškom upada u Orašju po kafićima, kafanama ili po tuđim kućama i plaši stanovnike, a da policija nije reagovala. Ovo je predizborna ćutnja o Naseru Keljmendiju. Ovo je predizborna ćutnja o Milanu Radojičiću i Veselinu Miliću. Ovo je predizborna ćutnja o svima onima koji su do guše ogrezli u kriminal kao delovi mafijaškog kartela Aleksandra i Andreja Vučića, o svima onima koji su na bilo koji način napravili veliku štetu, rušili Ustav Republike Srbije, rušili rezoluciju 1244 i satanizovali Dejtonski sporazum. Dakle, to je za mene predizborna ćutnja. Ima tu još nekih drugih stvari. Sve ovo što sam ja sada nabrojao, evo ja to sada već i postavljam kao pitanje o Aleksandru Petroviću i očekujem od Ace odgovor, da mi Aca lepo kaže svi oni koji su izašli na ove izbore, koji nisu htjeli da bojkotuju ovakvog jednog kriminalca kao što je Aleksandar Vučić, ovakvog jednog kriminalca kao što je Christopher Hill, ovakve ubice naše dece kao što su razni Radojičići ili Milići ili već Veselinović ili već ja ne znam kako se sve ta banda zove i preziva, ima mnogo imena. Dakle, takva jedna kriminalna banda je dobila podršku od naše opozicije, po znacima navoda, da izađe na ove izbore. Ta opozicija zna isto kao i ja ko je bio Oliver Ivanović i koga je ubio. Ta opozicija zna isto kao i ja kakav je sve kriminal ovde u Srbiji inspirisan i generisan od strane Aleksandra Vučića. Ta opozicija je prihvatila da budu saučesnici u zločinima Aleksandra Vučića onog trenutka kada su u izbornu trku ušli govoreći on će da pokrade izbore, a ušao si u trku.
on je uradio ovo i ovo, a deo si toga sistema. Znači, sama situacija u jučerašnjem danu kada Republička izborna komisija kaže da ne može da garantuje da će sačuvati glasove u džakovima one i da će oni biti neobezbeđeni tamo nekoliko dana, govori otprilike u stanju koje je opozicija prihvatila ovde u Srbiji. Šta su oni prihvatili sve, to pas masla ne bi pojao. Samo da bi zauzeli nekakve pozicije, da bi uzeli neke sitne pare, a verujte mi da će ljudi kao što su pravi i iskreni Srbi, stanovnici ove republike, učiniti sve da takvi te pare ne potroše, čak ni na advokate. Dakle, jednostavno, situacija je katastrofalna i grozna. Kada sam ja rekao, uz pomoć mog prijatelja Ace Petrovića, da ove izbore treba bojkotovati, evo sad smo naveli u ovoj uvodnoj reči koja traje malo duže do duše, zašto treba bojkotovati te izbore, koji su to razlozi zbog kojih mi bojkotujemo takve izbore, da je jednostavno mi ne možemo da izađemo na izbore koje vode kriminalci, gde recimo legije u džipovima nekih minornih kriminalaca prebijaju građane zato što svoj glas, evo i te smo imali slučajeve da vidimo, lopatom biju ljude zato što kažu da treba nešto promeniti u ovoj zemlji. Dakle, jednostavno vi ste to sve, gospodi iz opozicije, prihvatili. Treba da vas bude velika sramota. Ja ću se stvarno truditi da ovaj video izađe sutra na vreme, kada vi već date glas svoj Vučiću, kada opozicija već uzme onaj deo plena koji je sa njim podelila i kada jedno vreme ćemo barem biti mirni od njihovog ubeđivanja kako oni sve ovo rade za naše dobro. Vi podržali odluku Marinike Tepić i Miroslava Aleksića da štrajkuju glađu i tako izvrše pritisak? Marinika me to obavestila. Vidite po meni da nisam baš presrećen jednom odlukom, to je ozbiljna žrtva. Nadam se da će se sve ovo završiti pre nego što možda ima posledice po njih dva. Danas takođe ne možete, teško se i krećete, ne možete da siđete među građane, jer vam to teško pada? Pa najteže mi pada što ne vidim svoju decu, to moram da kažem. Ali mislim da će biti ponosni jednog. A naše pare troše za naše dobro, a organizuju to sve tako kako su organizovali za naše dobro. Eto, to je moja neka uvodna reč i to je pitanje za tebe, ako si pratio šta sam sve pričao. Pa jes, prvo pomože Bog, braću i sestre, hvala tebi što si me ponovo ugostio na tvom kanalu. Pa eto, sve si u uvodnoj reči rekao, zašto smo došli na ideju bojkota, jednostavno ne možemo učestvovati u izborima koji nisu raspisani prvo na celoj teritoriji Republike, na prvom mestu, na drugom mestu birački spiskovi, milioni nešto nekih, fantomski glasači, bugarski vozovi, sve to može da se reguliše, ali se nema volje. Drago mi je što si objasnio šta je bugarski voz. Ne, ja stalno govorim o tih 5 političkih tehnika kako se krade, ali neću da objašnjam koji šiša, razumiješ? Da, pa bugarski voz, klasika, znači tamo neki Nedićevac ili ne znam ja koji navijač ili ne znam ja koja to ekipa sve radi te crne poslove za njih, dobijajući, ja verujem da oni imaju nekoliko setova ištampanih glasačkih listića. I onda u blizini glasačkog mesta u kafiću lice sedi sa glasačkim listićem gde zaokruži recimo Aleksandra Vučića ili možda Đilasa, ne znamo mi ko tu sve radi to. I onda glasač dođe, dobije taj listić, stavi ga u džep, ode na glasačko mesto, dobije onaj prazan listić i onda sa tim praznim listićem, prazni listić stavi u džep, a onaj popunjeni stavlja u glasačku kutiju. Onda odlazi do lica, uzima 20, 30, 50 evra, zavisi koje mesto u pitanju glasačko, odnosno prodaje prazan listić za 20, 30 ili 50 evra. Onda sledeći koji dolazi, lice u kafiću zaokružuje recimo Aleksandra Vučića
i isto se ponavlja ta procedura i to je taj bugarski voz. Onda imamo te... Znate li šta je bugarski voz? Bugarski voz je ono sa glasanjem kada se da popunjeni listić, to jest Bugari daju kartu, koliko ja znam, onda je vrati. Da mu popunjeno, on uzme nepopunjeno pa mu vrati. To se valjda radi sa glasačkim listićima, tako sam bar čuo. Jeste, kad ste čuli za to? Pa u posljednjih 4-5 godina. Fantomske glasače koje se pojavile naročito u Beogradu, procenjuje se da oko 400.000 tih ljudi koji su fiktivno prijavljeni na adrese gde niko ne zna ni ko su, ni odakle su i tako dalje. To govori da MUP Srbije zajedno radi sa vlašću u izdavanju takvih fiktivnih adresa licima, možda ima tu lice iz Republike Srpske, možda ima ko zna sa kojih sve strana dolazi, ali 400.000 lica menja izbornu volju. Da Vračarci nisu izuzetak i da se fenomen fantomskih birača kod nas odomaćio potvrđuje Zoran Alimpić, jedan od članova Gradske izborne komisije. Podsjeća da smo i na prethodnim izborima imali administrativne seobe glasača. Ovde je verovatno neki partijski aktivista donese spisak i onda se u kompjuteru rasporede ti hiljade ljudi na različite adrese, fiktivno, i onda kada se šalju pozivi za glasanje, pošalje se pozivi svima, pa i njima, onda se građani iznenade otkud ti ljudi tu, onda oni mogu da se dovezu autobusima kao na miting Srpske napredne stranke, dovezu se na glasanje, a možda čak ne ni to, nego ukoliko su u prilici, neko može da ih zaokruži, ubaci listić kao da su bili tu. Ja verujem da se posle glasanja zapravo oni ponovo tako administrativno, kompjuterski izbrišu sa spiska. Alimpić dodaje da je zbog takvog volšebnog brisanja spiskova nemoguće da kao stanar proverite ko je sve bio na vašoj adresi za vreme izbora. Vrlo je verovatno da organi za kontrolu izbora poput Gradske i Republičke komisije ne mogu ništa da učine jer u tim organima većinu uvek ima vladajuća stranka, odnosno oni koji se time i bave. Znači, to su sve neke tehnike i poluge kako se izbori dobijaju. Protiv mafije ne možeš dobiti izbor. Ne, oni ti 400.000 glasaju u Republici Srpskoj za Dodika i glasa ovde za Vučića. Taj deo, recimo, da. Taj deo je, na primjer, meni... Pa, ovo me vraća i tako, to su te neke šeme u tim... To sve teško krivično delo. Jesu, teško su, pa imamo i krivično delo, ne možeš ti da kupuješ glasove, pa sad deliš penzionerima 20.000, deliš srednjoškolcima, deliš onima, to je klasična kupovina glasova. Šta je kupovina glasova? Ako ti neko nudi novac, zaposlenje, unapređenje, građevinsku dozvolu, paket namirnica ili bilo šta drugo u zamenu da glasaš po njegovoj želji, to je kupovina glasova. Dešava se i da stranke potkupljuju birače, nude im određenu korist u svakodnevnom životu. Vode ih na besplatne izlete i lekarske preglede. Dele im humanitarnu pomoć, daju prehrambene ili higijenske pakete. Kupuju im kućnu tehniku ili ogrev. Kreče zgrade i domove zdravlja. Uređuju parkove, uklanjaju deponije. Daju poklone javnim institucijama poput bolnica i staračkih domova. Sve to nije posao stranaka jer se one ne osnivaju da bi pružale socijalnu pomoć i snabdevale građane. A ako se sve to finansira iz sredstava stranke namenjenih za predizbornu kampanju, onda je u pitanju kršenje zakona.
Kupovina glasova je krivično delo. Se ne radi u izbornoj kampanji, to se radi možda pre nekih izbora, posle nekih izbora, ako želiš, eto, ima viška para u budžetu, pa želiš malo da pomogneš običnog čoveka, pa ajde uplatiš neki dinar i tako dalje. Ali u sred izborne kampanje ti kao predsednik takođe, koji ipak činiš neko jedinstvo svih političkih opcija, ti zastupaš jednu političku opciju, Srpsku naprednu stranku, i imate na svim televizijama. Sad probajmo da sklonimo Vučića sa te liste, i samo SNS. Isto bi bilo. Ne, isto bi bilo. Nije Vučić kriv. On je, mislim, kriv je, naravno kriminalac je, nego on je samo isturen da vodi tu priču do momenta dok ne dođe neko drugi, dok ne dođe neki Đilas ili ne dođe neki Radulović ili ne dođe, nije bitno ko. Radulović neće, on je mnogo sitan igrač, ili neki Čeda Jovanović, šta ti ja znam, razumeš? Znači, oni samo rotiraju likove i mi mislimo, mi kao građani... Pa evo sad je rekao na televiziji, kaže, za Sinišu Malu, ti ćeš sad ići na jednu drugu poziciju. Sad možda će da ga ostavi, da bude i dalje u ekonomiji, ali tako oni rotiraju. Kada ćete? Iz istinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cugu? Ma kakvi? Kada ćete celu noć? Dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Kadrovske ringišpe se to... Pa Šibice. Kadrovske ringišpe, da. Ali ti sad imaš tu situaciju da ti recimo postaviš, sloniš Šešelja, postaviš Vučića. Ovdje je narod ubeđen da je to neka nova politika. Onda sloniš, ne, postaviš Tomu Nikolića, onda sloniš Tomu Nikolića, postaviš Vučića, narod i dalje evo ga, novi. A onda, u stvari, to je američka ambasada, jedna američka ambasada, nema tu nešto novo stavljeno. I tako i oni svoje vrhunske agente, naravno da im daju pozicije i tako dalje. Ono što je najbitnije u celoj ovoj priči, što izbori nisu raspisani na Kosovo i Metohiji, znači republički izbori više ne prepoznaju Kosovo i Metohiju kao deo Republike. Zadnji put je predsednik Skupštine, mislim da je Đukić Dejanović, poslednji put 2012. godine, koja je bila proglasila izbore i na Kosovo i Metohiji. Posle toga dolazi ona Maja Gojković, pa Ivica Dačić, pa Nebojša Stefanović, sada Orlić, niko ne proglašava. Znaš zašto ne proglašava? Zato što 2013. godine dolazi do Briselskog sporazuma, koji kaže da izbore u pokrajini proglašava vlada Kosova. Pa mislim to, znaš ti polako sada, ja još uvijek... Ali to tek sada otkrivam, ja verujem da to građani Srbije... Ja još uvijek hoću i želim da govorimo o izborima, a onda da lagano pređemo na temu, temu svih tema, to je Kosovo i Metohija, barem u nekom delu, ali evo ja bih još uvijek pričao o izborima, o svim tehnikama krađe lopovluka koje je opozicija prihvatila. Meni to fascinirajuće da opozicija prihvati da Vučić može da radi šta hoće i da ga oni faktički, da mu se oni pridružuju i budu pridruženi i da saučestvuju u tim njegovim teškim krivičnim delima krađe izbora i da ga operu kroz svoje učešće. Znači oni svojim učešćem peru sve ovo što su... To je tek posebna priča, pazi sada. Šta je zloupotreba javnih resursa? Političar ne sme da koristi imovinu i sredstva institucije na čijem je čelu za potrebe stranke. Ne sme službenim autom da ide na stranački skup ili da službene prostorije koristi za prikupljanje potpisa, podrške stranci i sigurnih glasova, osim ako ne uživa bezbednosnu zaštitu. Ne sme da angažuje zaposlene u javnoj instituciji da u toku radnog vremena raznose stranačke promotivne materijale i rade druge poslove za stranku, niti da ih uslovljava da to rade i van radnog vremena. Zloupotreba javnih resursa je i kada javni funkcioner koristi imovinu ili sredstva institucije za promotivne aktivnosti koje objavljuje na stranačkim profilima na društvenim mrežama. Zloupotreba je i kada se obeležja institucija koriste u promotivnim materijalima stranke. Zloupotreba javnih resursa je protivzakonita. Ti ulaziš, znači, u utakmicu po pravilima koja ti ne odgovaraju. Kogod da, go ide Manchester. Rezultat je već 5-0. Da. I ti ulaziš da igraš... Marko Đurić to rekao, nemoj da ga citiraš, mislim. Dobro, ajde. 5-0, da, ne, ali stigli smo do 11-0. Petković, 11-0. I sad ti ulaziš da igraš utakmicu. Čekaj, ko je tu lud? Ko je tu lud? Srpski narod.
Pa, da. Sad opozicija prihvata da oni budu tim. Ali, jedan će da nosi roze dres, jedan crveni, jedan Pride-ov dres, jedan će da nosi naranđasti, jedan žuti. Da. Znači, ne mogu da se... Jedan sa srpskom trobojkom. Taj nema nijedan, ne mislim. Ima Miloš Jovanović što je rekao da će sa Đilasom da ulazi. Ćuta će umjesto šorca da nosi zelen list preko jaja, razumiješ i tako dalje. Dakle, to je sada opozicija. I sad oni izlaze na teren takvi. Ali pre toga su potpisali, znači, neku zakletvu, šašu vina, razumeš, negde sa Milicom Zavetnicom, gde su se to lizali čmarovi, ja ne znam, sa Slano gore na Dedinju, znam ja tačno gde, naravno. I sad idu objašnjenje zašto smo pili to vino. Pa, znaš, kosmički razlozi zašto sa Vučićem možeš da popiješ šašu vina, razumeš. Sad, ne da ga pljuneš tamo, razumeš, mu se ne beš majke. Sad vidi, sad izliš na teren, a pre toga si se zavetovao, jeli, sa zavetnicima, si se zavetovao da kogod šutne u bilo koju mrežu, daje se Vučiću da je on to, da je to njegov rezultat i zavetovo si se recimo da je slomljena noga faul. Pa izvoli sad pa igra. Pa vidi sad da je, ajde da kažemo, ove nacionalno orijentisane stranke, da su tele, ali slučaj, da su tele neku promenu. Nešto. Ej, kakav duvan u pičku, mate baš gada. One bi išle zajedno na jednu listu. Međutim, po scenariju to nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno da se jača nacionalizam u Srba. Pogotovo ovaj pravoslavni deo. To nije dozvoljeno. Ni u Austro-Ugara. Ti glasovi moraju ni u Francuskoj. Ti glasovi moraju da se razvodne. Znači da idu na 100 strana. A zato se ova NATO LGBT opozicija i komunistička, ovi Jugosloveni sa 27.000 po popisu, to je 27.000 glasova, to je Proglas lepo odradio, to je klasična agentura. Sad ti imaš znači NATO gay-friendly opoziciju koja se udružuju u jednu listu, imaš Vučića i ove satelite oko njega koji su takođe jaka lista i onda dobiješ nacionalni front koji je razjedinjen. I šta ti to govori? Da li će Srbi opet da dobiju ove izbore? Pa neće, dobit će NATO LGBT agentura. Oni dobijaju izbore. Da li to bio Vučić, Đilas, uopšte nije bitno. Bitno je da Hill neće da izgubi izbor. Neće sigurno. Ja to ne sumnjam, ja znam, ja se sećam, i to uvek pomenem u ovim našim zajedničkim emisijama, uvek pomenem tu situaciju kada se ti borio protiv gej parade, jer smatraš da to... Okej. Jeste, 3 godine, pazi, ja sam čekao 3 godine da se neko javi od tih autoriteta. Ne, ti smatraš da je seksualna orijentacija lična stvar i da ne može da bude nametnuta... Kao vrednost, kao... To je lična stvar, znači da li ćeš ti sada da, na primjer, opštiš ili polno sa kozom, to je tvoja lična stvar. Ne može da bude vrednost koja će biti unešana u ustav, razumiješ? I sad se ti borio na taj način protiv toga i šta se dešava? Dešava se sledeća stvar. Tebi predsjednik vlade i predsjednik države kažu da ne možeš da organizuješ takav skup kojima ne dozvoljavaš ovima da izađu, ali on može. I on neće dozvoliti taj skup i to iznesu na televiziji, to kažu javno. I šta se dešava? Hill odluči drugačije. Sutra dan pederi izađu, a ti budeš proglašen za izdajnika i stalno plaćenik, jer njima je sumnjivo što ti nisi izašao. Čekajte, ste vi gledali Vestik šta je rekao predsjednik države i predsjednik vlade? Ne, mi smo izašli, mi smo kod hrama Svetog Save izašli i pozivali smo narod tu da dođe, međutim neke organizacije koje su bile zajedno sa nama su pozivale opet narod da dolaze na neke druge lokacije, jednostavno razbili su nas, sa svih strana su udarili na to, čak se i crkva uključila tu, taj deo agenture u crkvi i ona se uključila da to ugasi. Tu se rodilo ono naše srpsko pravoslavno odbrana naše zemlje, ne samo od LGBT-a, nego od opšte okupacije Srbije. Dakle, mi sada imamo, hoćeš da kažeš da mi imamo izbore u okupiranoj zemlji? Da, ovo su okupacije. Koje direktno sprovodi okupator. Direktno, i sad mi glasamo ko će da bude pozorište. Ne, oni sad prave pozorište, znači sa licima koje su oni probrali i oni načinili od njih to što su načinili. I gde to možemo da vidimo? Pa možemo da vidimo za veliki praznik u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država. Tačno. Kod ambasadora su došli ljudi da se poklone Hillu
i njegovoj gospođi i da kažu, čudi me, kako on nema dečka, zašto on ima ženu? Hill, on podržava gej paradu, zašto on ne živi sa čovekom, što živi sa ženom? Pa, on radi na razbijanju našeg društva. Našeg predsjednika, da, to. Sad gledaj, to mene sada podsjeća na jednu priču da, pošto su svi kod istog gazde na kazanu, sve ih plaća jedan čovjek, gde su oni različiti? U kom su oni to delu različiti? Različiti su samo u onom delu da žele, svi sada žele da budu Vučići. Misle da je to lako i misle da će to da postignu preko ambasadora Hilla. Ili već nekog Britanaca mnogo to nešto. Nemaju oni kapacitet koji Vučić ima u izvršavanju naloga Zapada. Nemaju ovi taj kapacitet. Misliš da oni ne mogu da budu tako velika kurva kao on? Da, nema šanse, zato što nacionalni deo iza kog se stalno Vučić krije, naravno da to ne bi podržao i skinuli bi ih za manje od godinu dana, samo na pomisao da nešto kažu. Međutim, Vučić to radi mnogo perfidno. Njegovi govori su nacionalni, patriotski i tako dalje. S jedne strane dižu se spomenici, ulice se davaju našim junacima i tako dalje. Pevaju se pesme srpske, pravoslavne i sve kad dođu, recimo, naši sportisti donose medalje. Sve je to lepo. To je sve lepo. Međutim, dela njegova pokazuje apsolutno sasvim nešto drugo. Ja samo čekam, to sad sam teo da ti kažem, to reči dela ja samo čekam kad će da se promeni himna Srbije i da umesto Bože pravde bude mlad ustaša na bojištu leži. Znači, to je naš da bude to kao da se malo prisjetimo naših boraca. Ne bi se mnogo pogrešilo u ovom momentu. U ovom ne. Sad, mi ćemo se boriti s to naravno ne desi. I sad imamo taj, znači, jedan aspekt koji je meni vrlo interesantan, a to je da je opozicija ova kakva jeste, nažalost, recimo oličenje opozicije je onaj, je li Dejan Beše Bulatović? Da, on je oličenje opozicije po meni. Znači, on je narodu ispričao jednu priču. Zašto to govorim sad? Zbog te tehnologije, zbog stvari koje možemo da dokažemo. On je narod ispričao i predstavio se, legitimisao se kao borac za slobodu srpskog naroda, borac za vrednosti koje vladaju društvo i tako dalje. Tog momenta kad je dobio mesto odakle će to čvršće i jače da brani, kad je dobio svoju tvrđavu, on je prešao SNS. Pa da. Pa to su sve zadaci. Aj kako ti to sad objasniš ovima što gledaju ovu emisiju? Koji su prepametni, koji kažu, vidite, vi sad pozivate da se ne izađe, vi ste plaćenici, vi ste neprijatelji. A ja sada, imajući u vidu sve ovo što sam rekao, da ne ponavljao ponovo, sad da ne pravio 16 emisija od jedne, ja sad da kažem, pogledajte početak same emisije, pa ćete vidite moje razloge zašto smatram da ne mogu izbori ni da postoje dok se prethodna pitanja ne reše. Ne može da ih bude uopšte. Znači, mi možemo da imamo privremenu vladu i privremenu skupštinu dok se prethodna pitanja ne reše. Mi moramo ponovo da izaberemo javnog tužilaca koji plaća Srbija i koji radi za interes Srbije, a ne za interes porodice Vučića. 3 čoveka nam treba. Ne za interes kartela Vučića. Treba nam sudija, odnosno tužilac, sudija i policajac. Evo, sada imaš recimo pripadnike MUP-a, jedne koji hapse kriminalce i koji su terorisani od... Nema novina koje da oni nisu našli stranama kao kriminalci. Nema kriminalci koji treba da budu osuđeni za teška krivična dela su svedoci protiv policajaca koji su ih hapsili, jeli govoreći... Sve se okrenulo. Ne, pa dobro, ali to je princip, jeli, naopačke na glavačke, to je princip satanizma, dakle, kako satanizam funkcioniše upravo ovako kako Vučić priča da mu je država. Jeste, Hristos je rekao, ono što je bilo dole, bit će gore. Ono što je bilo gore, bit će dole. Misleći uopšteno na ova vremena koja su stigla gde ono što te je nekada bilo sramota, sad je to nešto čime se dičiš, jer moderno društvo, moderna razmišljanja, sad je na svim nivoima to okrenuto naopačke. Na glavačke. Na glavačke. Sad imamo taj naopačke na glavačke, dakle to je princip kojeg je još Pajk napisao u svojim vizijama kako će sve da postane satanistički, zašto će postane satanistički i kako i na koji način će kroz pederastiju, kroz
tu pedofiliju, kroz sve to nakazno, kroz uzimanje života dece, još dok se maltene nisu ni rodile, dok su još u fetusu, ubijati ih i tako dalje, satanizam uživeti i izaći na sve to. Satanizam se bavi individualizmom, individuom. Njemu smeta zajedništvo, recimo, jedne porodice, a porodica jeste u suštini osnovna ćelija svakog društvenog uređenja. Pa bez porodice nema ljudske vrste, nema rase. Tako je, nema... Evo, ajde da vidimo kako će ti izgleda rasa pedera. I sad oni, pa nema... Znači, kao u filmu Matrix će ti izgleda. Ne, imaćeš kao u filmu Matrix. Imaćeš kao u filmu Matrix robota koji rađa bebe. Robot će da rađa. Kao u filmu Matrix onako, a onda će to da se koristi kako treba da se koristi, odnosno tamo kažu kao baterija za tog velikog, za tu majku robota. Sad ljudski organizam će služiti kao baterija. Vi sad imaš, recimo, na primjer, kako se zove ona spodoba što je pobedila na pesmi Eurovizije, ona budala? Saša Mirković, bio menadžer, kako se zove ona? Ma nisam ispratio to. Ona što je jedna pobjeda naša pesmi Eurovizije, ona... ova Marija Šerifović. To, Ganci. I sad gledaj, slušaj sada priču. Ja sada ovo ću da ispričam moju verziju priče, nemojte da se ljutite ni ti, ni naši pratioci. Ona je našla majku trudnu, nosoroga. Pa je ona rodila njoj bebu nosoroga, surogat majka, razumeš? I to si ti danas sve nastavno. Pa nije rodila, nego kupila, platila bebu. Ne, vidi, ali gledaj, znači... To se zove kupovina, brate. Pa kupila je bebu. To se zove ciga malo. To tamo postoji još izvrlo. Kupila je bebu, kakve su rogat majke i tako, mislim, to je klasična kupovina. Ja sam ti rekao uče ja dobe, ne. Pa koje su to vrednosti, bre, Sale, bre, o čemu se radi, bre, smo mi pravoslavna zemlja, smo mi Srbijeli, šta smo, bre, šta oni u šta nas stavili, šta prave od nas. Mi smo bili pravoslavna zemlja kad se snimao film Skupljači perje. Je upravo opisana ova situacija. Da. Gde imaš, recimo, gde imaš Belog Boru, jeli, kog igra naš veliki proslavljeni šiptar glumac, razumeš, gde imaš Belog Boru koji daje pare da se krsti mrtvo dete, razumeš? Da. Je li to isto bilo pravoslavna zemlja? Ne, to je bila zemlja koju je napao komunizam i osvojio. To su ta ponašanja... Stalno nas neki napadaju. Komunisti, sad globalisti, čemu se tu radi? Sad gledaj, kaže ovako, znači, sad ti koji kao Šerifovićka kaže, dakle, da je ona majka, kaže ja sam dobila bebu, a nije ona, nego ne znam ko je dobio, to je kao Ana Brnabić koja je dobila bebu isto, znači između dve žene možda se dobije samo triper. Ne znam šta može da se dobije, meni je, brate, odvratno uopšte o tome pričati. Dobro, pričamo zato što ljudi moraju to da čuju. U redu. Moraju to da vidi. Ja sam, evo, dok mi ovo pričamo, pustio naslovne strane tih novina. Ne, da vidiš koje novine to piše. Da se vratimo mi na to, to jeste privatno svako. Čekaj, nije privatno, vidi. Znaš kako je Lane Gutović rekao? Kaže, ja nemam problem sa time što je Ana Brnabić lezbijka i to je njeno pravo. Ja imam problem što je premijer Srbije lezbijka. Jer upravo on je time mnogo rekao. Znači ti sada namećeš našem srpskom pravoslavnom društvu, u većini smo pravoslavci, Srbi državotvoran narod, mi smo stvorili ovu državu. Pustit ću taj klip dok ti pričaš da ljudi vide, mislim o čemu pričaš. Nemam ja ništa protiv što je ona lezbijka, ništa to, pa lezbijka, ona kaže da je od rođenja lezbijka. Tako je rekla, to sam ugrabio između pecanja da čujem. Da je od rođenja lezbijka i na to nema niko nikakvu primjedbu. Ima primjedbu zašto je premijerka. Niko nema ništa protiv njenog lezbejstva. Pa ja imam kučku koja je od rođenja kučka. Psa mog. I nemam ništa protiv nje dok mi ne postane premijerka. A što mislite? Tad već postoji. To je već, da. A kako mislite da je ona došla na tu poziciju? Pa imenovanje, pa pokaže, pa Vučić pokaže. Vučić mora, on nema, verujte mi, nisam apologeta
predsjednik, ne govorimo o Vučiću, nego uopšte predsjednik. O pojavi, da. O pojavi predsjednika. On nema izbor. No stav, on nema kadar. On se prstom pokazujući na gospođu, svejedno gospođu, hajde uzet ćemo gospođu Brnabić, on je izabrao najbolje što je moglo da bi izazvao reakciju Zapada, da kažu, dobar je. Dobar je. On poene za sebe bira na taj način. Za to ima stav. Da nađete tako ljude koji su ovakvi ili onakvi, da ode do recimo, kako se zove ona tamo gde su Srebrenice, i tako dalje. Ima talenat za te stvari. Radi se o jednoj psihološkoj operaciji ili ti Overtonov prozor, kako to zovu ti globalisti. To je, znači, šta se desilo kad smo mi dobili Anu Brnabić za predsjednika vlade? Onog momenta kada neko potpiše da prodaje svoje dete nekom drugom, taj više ne može bude roditelj. Pa naravno, i ovaj ko je kupio dete. Taj ko je kupio, taj kriminalac. Znači, sad gledaj, sad se ljudi ovde, zahvaljujući ovome statusu quo u pravosuđu, znači, to je bila ideja da se kaže. Znači, meni je bila ideja da uđemo u primjer, da navedemo jedan primjer i onda da kažemo, vidite gde tužilaštvo zakazuje. Gde je Marija Šarifović ispunila formulare za usvajanje deteta? Nema. Znači, ona može, kako joj se digne ona stvar, da kaže, evo, ja sam sutra majka. Ana Brnabić može, kako joj se digne ona stvar, da kaže sutra majka, otmeš Jovanki kuću na Dedinju, otmeš Bolitu uvo, razumeš, izrenoviraš za moje i tvoje pare i onda kažeš, ja sam majka, evo tu. A onda se posvađaš sa tom, pa sa ćerkom hrvatskog glumca nastaviš dalje vezu. To može tako, razumeš. Da, osjetila muškarca, ta plava. Pa nije, plava izgleda bila pod direktnim utjecajem ruske obavještene FSB, ruske obavještene službe, pa to kad Amerikanci nanjuše Ruse odmah, ne daju. Ali znaš ko je to prvi provalio? To nisam ni pratio sam ja to, imao sam jedan, kako da kažem, prepisku s jednim čovekom koji zove Momo Stojanović. Interesantno da on sada kroz ovaj sada njegov deo života pere nešto što je radio ranije, ali dobro, možda će uspeti. Neka radi čovjek svoj posao. Mislim da treba stvari da počnemo da nazivamo pravim imenima, znači nema kakva surogat majka i te gluposti, to je kupovina dece, trgovina decom. I to sve ide u ove izbore, u ovaj dan predizborne ćutnje na naslovnim stranama, to da znaš što. Da, jeste, pa mora narod da se igra. Naslovna strana današnjeg ide Koraksova karikatura satanizacije porodice Milošević. Njemu nije dosta. On samo tu vidi, znači to, ja kažem, svaka tebi čast zemljače, okej, ti ideš i satanizuješ i dalje onoga koji je branio Kosovo, onoga koji nalazite mu nekakve, tu jednu scenu montiranu taj jedan jedini dan kada se organizovao SPO, da se doveze hleb i da se dovedu neki indijanci koji će kao da za pare, naravno, dobili su marke nemačke, da jurišu... Čovjek nije pristao na IPAP sporazum, SOFA sporazum, nije pristao na de facto priznanje Kosova ili nezavisno Kosovo, nije pristao na te stvari, dobili smo bombe, branio je Srbiju, u redu. U redu, šta je trebalo da da, kao što ovi daju da pijemo Starbucks kafu, ali zato svetinje, narod srpski, šta nas briga, bitno je da mi u Beogradu živimo u miru i stabilnosti. Ali gledaj ti sad ovo, vidi sad ovo šta hoću ti kažem. Sad smo došli do teme Kosova. Znači, meni neke stvari nikad ne mogu da budu jasne. To je zašto ovoliki broj ljudi u Srbiji, učenih ljudi koji znaju materiju, ne može da shvati da je rezoluciju 1244 može da promeni samo Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. I to stalne članice. Ovih 5. A ne Vučić, Tači ili neki političar od bilo da li da iz Amerike, nebitno. Ne može to da promeni. Znači, dokle god budu funkcionisale Ujedinjene nacije. I evo sad šta se dešava. Znači, svaka reč koju izgovori neki ruski političar, recimo Lavrov, tog ranga ili šta ja znam,
se ovde tumači kako se nekome digne ona stvar, evo ga, evo prodao nas je. Sećaš se onih naslova, u istim ovim Vučićevim novinama Putin je prodao Srbiju. Ma da, naravno, ali vidi, ne smemo da zaboravimo jednu stvar, ono što Rusija stalno ponavlja, a to je kako budu vlasti Srbije i narod Srbije odlučio, mi ćemo to podržati. To je trik pitanje, znaš. To je, oni kažu ovako, dobro, kako vi budete htjeli narod Srbije, mi ćemo podržati, ali nećemo vas podržati. A u stvari zašto neće? Zato što njima ne odgovara da se izmeni rezolucija 1244, jer će onda morati promene sve rezolucije koje su njima važne, a to se neće desiti, jer onda će se pojaviti... Da, onda će ići po istom sistemu, zato ne moraju da brane rezoluciju 1244. Taj princip kako funkcioniše pravo u anglosaksonskim zemljama se neće primeniti sigurno u jednim nacijama. Taj princip pravo presedana. To nikako da shvate isto neki. Oni to sad pričaju, pa šta će drugo Putin ti kaže? Kako vi kažete, mi ćemo vas podržati, ali ono, evo brate ruka, evo vodka, popijemo po jedno i to je to, ali se neće menjati dokument. Recimo, šta se događa ako se uvedu, recimo, sankcije Rusiji... A nisu uvedene? Pa jesu, uvedene su, samo šta može jače od toga? Jer nisu proglašeni za... Je li osovina zla još od vremena Georgea Busha starijeg? Da. Osovina zla, mislim. Iran, Rusija, Koreja. To je osovina zla sve vremena, znači oni to znaju, oni žive s tim. Jeste, to je propaganda. Šta? I šta je bilo u Siriji? Što nisu osovinu zla oterali iz Sirije? Pa što nisu oterali iz Libije osovinu zla? Što nisu oterali, ne znam, iz Iraka osovinu zla? Što iz Afganistana nisu oterali osovinu zla, nego oni budu oterani. Znači, hoćete reći da ti principi na kojima funkcioniše međunarodno pravo su mnogo čvršći i jači nego Vučićeva reč i njegov navod na čast, po znacima navoda, i njegov obraz, po znacima navoda. On to ne zna ni šta je. A možda on ide na tu kartu, znaš ti kako narod, naročito ovi njegovi glasači, on to sve namerno radi da bi... A znaš da je čuva tu kartu? Znaš da je čuva tu kartu? Ja znam mesto da čuvam tu kartu. Da. On čuva kartu. Znaš ti, recimo, Big Lala izvuče zeca i šešira. Naprimjer, svida to, jesi? Da. Onaj, kako zove onaj Hudini, kako zove onaj mađioničar što avion otkrije, ne znam. Onaj Amerikanac. Da, David ili tako. David Copperfield. On izvuče ispod čaršafa, a Vučić njegovu kartu za život i za bolje budućnost i Srba izvuče iz dupeta. Tap, evo kartu, i sad gledam, odakle izvuku. A samo Vesić zna, samo znamo, bio unutra. Vesić zna, da. Ti majku, ti jevren. Pa znaš ti kakve su to budala, brate? Sad malo da uozbiljimo, znači, da malo uozbiljimo, znači, stvari, da se vratimo, vezano za Kosovo i Metohiju i vezano za ove izbore. Znači, ovo pakovanje sada koje imamo izborne većine, znači, za koga god da se glasa se za američku administraciju. Ona će da dobije ove izbore. Zašto je bitno američkoj administraciji da dobije ove izbore u većini? Da imaju u Skupštini većinu i to. Dolaze nameti koji su poznati svima, a to je de facto priznanje Kosova i Metohije, francusko-nemački sporazum, odnosno nemačko-francuski, odnosno američki namet, i mora da se napravi ta jedna skupštinska većina koja će imati snage to da izdejstvuje u tom nekom, ajde da kažem, u pravnom smislu. Sada, vlada Republike Srbije u odlasku se dosetila sada pred izbore kao jedan onako manevar, pa je poslala dopis da oni ne žele da prihvate francusko-nemački sporazum, gde onda izlazi Evropska unija i njihovi predstavnici gde kažu da je to država Srbija potpisala i da je to pravno obavezujuće, da ti sporazumi Ohridski i francusko-nemački moraju da se sprovedu. Šta je vlada Srbije uradila? Nije mogla da izađe ispred svog naroda i da kaže, ljudi, mi imamo pravnu obavezu, mora to da ispoštuje. Nemamo mi pravnu obavezu. Ali vidiš, igra jedna. I sad su oni poslali Evropskoj uniji
taj dopis ovim vraćaju, da je to pravno obavezujuće i Skupština će morati da donese takvu odluku, zato što je to pravno obavezujuće. Znači, igra jedna. Vidi. Ti sad govoriš kao u većini svojih govora Aleksandar Vučić. U kom smislu? Ne u smislu da ste ti on isto, nego u smislu čućeš će, ćemo ćete će. Znači, to je ona greška u koju upadaju analitičari koji zaista... Ma nisam ja nikakav analitičar. Ne, ti imaš svoj neki stav koji si čuo. Sad ja sad pokušam samo ti kažem, dakle, analitičari prave jednu veliku grešku. Oni govore, oni miksaju buduće i prošlo vreme i kažu da je naš obavezujuće nešto. Ne. Kaže doneće Skupština. Kako je obavezujuće ako tek treba da se donese? Znači neće doneti Skupština i onda više nije obavezujuće. To su neke stvari koje ljudi jednostavno ne mogu da shvate. Zašto? Oni veruju, ja ne pričam sad o tebi, zato sam ti rekao, nego pričam, eto, kroz tebe, pričam o nekim stvarima kako nam se ovde podmeću. Dakle, ljudi veruju da je sve završeno, da je to sve izgubljeno, da je ne znam, to i jeste cilj, da se stvori jedno pometnje. Ti kada vodiš bitku protiv neke vojske, da, naravno, ti kada vodiš bitku, da, samo ja ću to da pojasnim, da ljudi shvate, da ne kažu, evo, ovi pričaju istu priču kao i ovi. Dakle, ti kada vodiš bitku protiv neke vojske, glavna stvar je da je ne vodiš samo oružjem i da je ne vodiš samo taktikom i strategijom, nego je da vodiš psihološki, da tamo stalno podmećeš neke priče, evo, bit ćemo poraženi, ovi ne zarobljavaju, ovi ubijaju, ne znam, ovi ono, i ti kada naneseš dovoljnu količinu straha u to, ta vojska izgubila bitku, možda izgubila i rat. Pa evo ti, ovo ti klasičan primer koji potvrđuje to što govoriš. A to je, vlada Srbije šalje dopis, ovi vraćaju, pravno obavezujući, ulazi u mozak naroda, da je to izgubljeno. Složi se sa mnom samo u jednoj stvari, a to je da ja i ti kada pričamo sami, ja znam koji je temelj tvoje priče i znam koji su izvori tvoje priče. Ali ljudi kad nas slušaju, oni to ne znaju. Da moraš sada da im kažeš da to tako izgleda, ali da je u stvari u suštini sve drugačije i da je sve jednostavno po Srbiju i da ta priča o kakav bre francuski nemački sporazum imaš rezoluciju 1244. Ma naravno, žele da prevedu narod srpski žene preko vode. To je otprilike, znači ono... To je. Tako da mi sada trebamo sve snage da usredsredimo, naravno dobijamo nelegalnu skupštinu, nelegalnu vladu, zato što nisu sprovedeni izbori na celoj teritoriji Republike Srbije, a to nije pravno regulisano. Znači, vlada Srbije nije obrazložila Skupštini nikada zašto su se izgubili uslovi da se održavaju izbori na Kosovu i Metohiji. Onda je Skupština Republike Srbije trebala da donese zaključak, pa shodno tim zaključkem, to je znači u pravnoj formi da bude stavljeno, jer Kosovo i Metohija je okupirana teritorija i zbog toga ne mogu da se održavaju izbori. Molim, rezoluciju donesite da je ta teritorija okupirana kako bi se zemlja vratila u ustavne okvire. Ovako mi sada ulazimo u jednu poluanarhiju, parcijalno se ustav sprovodi. Barem dva srpska patrijarha, znači barem dva, su tražili od države da proglasi stanje okupacije. Da, jest. Barem dva. Patrijarh Pavle je tražio... I Irinej. I Irinej. Da. Eto, barem dva, ne, pa propustili smo svi, ali ja ti kažem sada, barem dva patrijarha su tražili da se neke stvari reše... Na vreme. I kako treba. Kako treba. Dakle, ima nekoliko vladika koje su i na televiziji, u emisijama, u kontakt emisijama došle. Ja sad neću da ih imenujem, ali pustit ću snimke pa da vidite tačno kome se radi, a nije sve Amfilohije Radović, ali nije sve u mitropolitima, nego ima nešto u vladikama Srpske pravoslavne crkve, koji su tražili i objašnjavali zašto treba da se proglasi okupacija. I zašto to vreme koje nas čeka u okupiranoj Srbiji je za nas dobitak, a ne gubitak vremena. Ti to sada ne možeš da objasniš ljudima koji žure da nešto prodaju i da uzmu pare. Znaš, ti sad imaš mamine srebrne tanjire i trčiš na pijacu, tamo sve dogovorio i sad trčiš da uzmeš pare, sad mama se predomišlja, ne, pa si ti nešto ubeju, pa se nerviraš, pa tu ide tuča i na kraju se to završi ubistvom i ne znam čime, sve se... Dakle, počinje da me nervira koliko je sve jednostavno, a koliko ljudi jednostavne stvari ne mogu da razumiju. Neću da kažem ono reči glupi, jednostavno to je njihovo pravo da budu pametni, da ne budu, ali toliko je jednostavno i da sada svi hoće da objasne
zašto je zločin počinjen kad je ubijen Oliver Ivanović, a zašto vlasnik Pinka ne odgovara, nego zida onaj dvorac tamo na Dedinju, koji na sve liči, samo ne na beogradsku arhitekturu, ikada, od koji je Beograd od pre 7000 godina do danas. Znači, šta se to dešava s ovim ljudima, da jednostavno takve stvari ne vidimo? Ubistvo Olivera Ivanovića i Vlade Cvijane, slobodno reci, da. Vlade Cvijane i sve. Kada je Briselski sporazum 2013. godine donešen, kada su preko srpske liste koja je položila zakletvu kosovskoj himni, ušla u kosovske institucije, opštine na severu su dobijale za razne projekte novac od vlade Kosova. Ujedno, iz Republike Srbije za iste te projekte stiže isti ili veći novac, koji prolazi kroz te projekte i vraća se tamo gde se onda ovi u Srbiji tale. I onda su to neki Srbi tamo na Kosovu i Metohiji to provalili i rekli ne može to više tako, zato što je na dnevnom nivou oko 50.000 evra po opštini se izvlačilo. Znači, novac je stizao iz Srbije i vraćao se nazad u vrednosti na dnevnom nivou oko 50.000 evra. I zato su izgubljene neke glave tamo, odnosno ubijeni ljudi, proterani i tako dalje. Čitavi spiskovi od vlade Srbije su stizali na Kosovo i Metohiju kod Šiptara i ovi su vršili presiju dugim cevima, upadanjem i tako dalje. Dosta ljudi je pobeglo glavom bez obzira da sačuvaju svoju glavu i svoje porodice u centralnu Srbiju i širom sveta. I zato što je kriminal u neverovatnim, u ogromnim svotama novca tamo koji se vrti, da se ta teritorija zbog para daje i predaje. Ali ne znam kako misle sa svetinjama. Ne, dobro, imamo dobro, to sad pusti to na tu pljačku, ali gledajte sad imaš, na primjer, imaš sada, zašto bi ja i ti bili teroristi, ja i ti, na primjer, ako danas pričamo, na primjer, o Banjskoj. Zašto bi mi bili Šolakovi novinari, zašto bi bili, ne znam, špijuni, ako pričamo, objasnite mi događaj u Banjskoj. Recite mi sve koji su učestvovali, zašto su učestvovali, ko su ta imena i prezimena, ko je to dao naredbu, ko je dao potpis da se to uradi, taj zločin prema srpskom narodu. Ne, mene samo to zanima. Znači, nemoj ti da mi vadiš sada priče OVK koja danas diže spomenik sebi, kako je bio žrtva u onom kafiću tamo, gde su pobijeni oni srpski mladići koje je pobio OVK, oni sada kažu da su to uradili srpske službe. Zašto? Zašto je to Vučić izgovorio svoje vremena? Jest. E sad, šta se tu dešava? I onda nameću tu priču. Nameću, naravno, jer imaju osnova, jer sve što je rekao Vučić, evo videli smo a i vidjet ćemo sada. Pazi, u danu kad se dešavala Banjska, imaš 3 srpske svadbe, imaš na desetine hiljada veterana, koji pojma nemaju da tamo neki Srbi brane Kosovo i Metohiju. Jer razumeš da je to odrađeno parcijalno, da narod Srba na Kosovo i Metohiji pojma nije imao o imao i Vučić, što je nevažno. Ali su imali, naravno, naše službe, američke, britanske, nije bitno, ko je tu sve umešan, da bi se dobilo šta? Da bi se dobilo da... Da bi se dobilo da leševi srpski ipak sa Kosova idu u sanducima, ono što je rekao Vučić da se neće desiti. Dakle, on je taj koji... Ali on kaže, skoro da je rekao, bolje 3 nego 5.000, kao da je on pokrenuo vojsku tog dana. Dobro, meni je to bitno da on sada to prizna, znači meni je to bitno da on to sada priznao, da ja znam ko su Radojičić, Vučić i ko je Zvonko Veselinović i da će to klupko, kad počne da se odmotava, biti jako jedan veliki teret, pogotovo njih trojicu, a neću da pričam sada za Veselina Milića,
koji je u organizaciji kriminalnoj Zvonka Veselinovića, nešto da pričamo o putevima, krađama, pljačkama, sve ovo što danas pričaju. Hvala Bogu, imamo Srbe na Kosovu i Metohiji koji arhiviraju sva ta dokumenta i sve te kriminalne radnje koje su Zvonko Veselinović i Radojičić činili tamo. I Vučić. I Vučić, a to bez Vučića nije moglo da se... Tako da će oni morati to kad tada i pred sudom da objasne, ja to jedva čekam da dođe to vreme, pravo ti kažem. A nije samo to, ima tu dosta stvari sa nekim drugim kriminalcima koji su pridošli iz Španije, koji se bave nekim uvozima, imaju apsolutno prioritet prilikom uvoza. Svako drugi koji uvozi to što oni uvoze na carini dobije ili batine ili mu se baci... Ne sme monopol. Ne, mora monopol da postoji. I sada šta se tu dešava? Dešava se recimo da se prebijaju carinici koji jednostavno ne razumiju zašto neko... Ne razumiju kako je vreme došlo. Da. I zbog toga dobijaju batine, beše u Šapcu. Da, ne samo u Šapcu, beše svugde gde postoji carinska ispostava. Da, neki su dobili po ušima ćuške u Novom Sadu, koliko se čini. Tako da, eto, ta sprega kriminala i države je postala toliko očigledna da a oni će da rade po ustavu i po zakonu. Jeste, 100%. To je ono što ljudi ne razumiju kad ja i ti pričamo o izborima, o bojkotu izbora, ne razumiju taj vrlo važan deo, taj veoma bitan deo, a to je da jednostavno... Da Srbi ne učestvuju u sopstvenoj propasti. Ne smemo to sebi da dozvolimo, pa to je herojski narod sve, da ti sada učestvuješ ispranog mozga kao dolaze promene, 23 godine sale, promene ne dolaze. Mene ubeđuješ sada da sam ja gladan i da treba da ručam. Ubeđuješ. To sada radi srpska opozicija. I nemojte, kaže, čak je sinoć bila neinteresantna emisija kod Ivana Ivanovića, da Ivan Ivanović ubeđuje Bijelu, ubeđuje Bijelu, našeg proslavljenog glumca i režisera, ubeđuje ga, kaže, evo dobro, znam ja te priče o bojkotu izbora, ali pomozi nam sada. On sad ubeđuje sada Bijelu kao evo izađi i pomozi nam, on neće kao i on bojkot izbora Bijelu. I sad šta se tu dešava? Dešava se sledeća stvar. Ti mene sada ubeđuješ da sam gladan i da treba da ručam. Znači da izađem na izbore. I objašnjavaš mi kosmičko značenje svega toga. A onda mi kažeš, izaćeš na taj ručak, otićeš i ješćeš čovječe šta hoćeš, izaberi slobodno, nije problem, ali će ti ručak poslužiti čovjek koji ti je silovao ćerku. Organizovat će čovjek koji ti je ubio ženu, vlasnik tog restorana je čovjek koji te ostavio bez posla i koji ti uništava zemlju, a ti izađe ruče, šta te boli kurac, jebote, razumiješ, mislim, jedi, i jedi svinju, razumiješ, i sada ti političari koji su uzeli, pazi, da su bar uzeli neke pare, nego ti svi sitni po spejsovima koji su uzeli po 1000 dinara, nešto beda, bre, neka jad, ili koji čak nisu ni mogli da uzmu, nego su imali naredili šta da rade, oni sada kažu da smo ja i ti desničari. To je sad ona čuvena priča, to je sada čuvena priča, nacionalisti su desničari, jeli? A internacionalisti, to je onaj najgori soj, razumeš, nekih koji je sada na kraju treba... Srbija protiv nasilja. Da, možda ne rešte. Znači, ja koji volim svoju zemlju, ja sam fašista, a on koji u Leninu nalazi spas svog života, razumeš, kao što su u Marksu naši... Ali pazi čega su se dosetili, Sale, dosetili su se Proglas. Znači, Soroševa priča skroz, međutim, logika. 20 godina ljudi izlaze do 55%. Ove ostale ne interesuju. Ne žele da učestvuju, možda nemaju za koga da glasuju, nije bitno. Možda su neodlučni i tako dalje. I sad ovi sa Proglasom, da bi podigli taj procenat sa 55 na neki jači procenat kao već velika izlaznost donosi promene i tako dalje. I sad zamisli od onih koji abstiniraju, izlaze. Znači ti koji abstiniraju, oni jednostavno ne žele nikakve promene. I on će da zaokruži Vučića.
jer ne želi ništa da se menja. Ako ga i ovaj nagovori da izađe na izbore, jer Proglas je izričito govorio, nije bitno za koga ćete da glasate, samo izađite na izbore. Zamisli to, ajde. Čega se agentura dosetila, brate? Znači, to je jedna farsa, jedna pozorišna tragikomedija koja predstavlja... I sada ljudi ne shvataju, sad ljudi, znači, meni je problem, jer ja stvarno nisam teo u predizbornoj kampanji, jednu emisiju nismo napravili IT, ni jednu, ništa, samo onako lake one objave, izrezanje po mrežama, znači nisam teo jednostavno da učestvujem u tome. Ljudi ne mogu da shvate da je politička tehnologija kojom se dobija diktatura, ruši diktatura, znači je bojkot. Ti ne možeš da shvati. Sada, oni koji znaju da je to tačno što ja ti pričamo, oni čine sve da to onemoguće. Znači, bojkot ne sme da bude dozvoljen. I imali smo Đilasa koji je jednom istrčao sa tim bojkotom, cela Evropa je došla na fakultet političke nauke i dovodila ih tamo za uši, bre, da im kažu, nađite sada način... To ne smete da radite, da. Nema bojkota, bre, pička materina dok smo mi plaćali. Znaš ono, kako je bojkot? Na kraju krajeva i taj bojkot koji su oni radili, to je namešten bojkot. Nije bio bojkot. Pa nije bio. Zamisli bojkot sa Boškom Obradovićem. Da možda zamisliš tako bojkot? Ali čekaj, zamisli taj aktivan bojkot, pa da povedu ljude, pa da kažu kakvi izbori, pa da se blokiraju institucije, pa da se traži, da se srede glasački listići, glasači, da se srede mediji, da se svima daju jednake šanse, da ovo, da ono, da se poštuje ustav, da se u pravnoj formi označi zašto ne može, zašto su se izgubili uslovi za održavanje izbora na Kosovu i tako dalje. Sve da bude po zakonu i po ustavu. Znači to, i da vidim ja, kad bi izašli na izbore sa 25-30%, nad kojim narodom bi oni vladali, kad narod ne želi da ti... Ne samo to, nego, gledaj, ti... I sa kime bi vladali? Ne, ja neću da objašnjam tehnologije političke bojkote. Znači, režim bi pao, lažna opozicija bi pala, sve bi kristalno jasno bilo, Ustavni sud bi morao da počne da radi svoj posao, ali nismo imali dovoljno volje. Mi jesmo bili inicijator. Još je rano očekivati da sud radi svoj posao. Međutim, kad će sud početi da radi svoj posao? Kada progovore nevino ubijeni. Kada progovore nevino progonjeni. Kada progone nevino nastradali. Kada taj tihi krik iz grobova ih stigne na njihova radna mesta na kojima sada, po znacima navoda, oni misle da uživaju. Tada, kad ih bude stiglo. Kad ih krene da ih grize savest. Ali šta je ono što naš narod jednostavno više nema strpljenja, pogubio živce, ovo suviše dugo traje. Oni više ne veruju da će to da se desi, ali desit će se, ljudi, jednostavno, kako vi u glavi obrišete da će to da se desi, možda se neće ni desiti, ali vi morate budete svesni. Vi morate da pozivate te ljude na odgovornost svaki dan. Mi moramo da reagujemo. Koliko nevinih ima da je napisalo pismo putem društvenih mreža i objasnilo svoju poziciju, dalo dokaze koje sud treba da pogleda, a ne da ja veštačim kao, ne znam, isti takav kao i on ili šta ja znam. Jeste, mnogo je nevino optuženih, puni su zatvori protivnici koji su protivnici sistema. Milovan Brkić. Mnogo puni su zatvori. Bio je Dejan Zlatanović u zatvoru. Zašto? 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 Govorenu reč. I mi tu reč izgovaramo. A pazi šta je on izgovorio. Znači mi počinjemo tvoj, sećaš se kad ste ti, kako se zove bre? Šta je loše u tome što je... Ivica Božić, kad ste držali Space. Da. I mi počinjemo Space, ko potpiše njega ubiše. Da. Završavamo Space, ko potpiše njega ubiše. Šta je tu loše? Ja u emisiji kod Dejana Zlatanovića pokušavam da mu pomognem. Da kažem, evo, ja sam taj koji te podržava. Evo, došao sam, već svi vide. Snimi to, jebi ga. I on kaže... I zbog onoga što si izgovorio, što nije strašno, a on izgovara ko potpiše njega ubiše. Znači, nema straha čovjeka, razumiješ jednostavno. Diktaturu ruši hrabrost, a ne hrabrost ona Schwarzeneggerovskog tipa, nego one nasmejane žene. Zašto je Francuska buržovska revolucija na umetničkom delu, koja pokazuje taj čin, žena? Zašto je majka hrabrost? Zašto ne može majka hrabrost nikada bude Marija Šarifović?
Pa ne može nakaza da bude majka hrabrost, razumeš? Zašto mi u našoj, zašto je majka 9 Jugovića hrabra? Zašto 9 marama moraš da staviš u ovoj zemlji da bi pokazao da ćeš braniti zemlju? Vidi, to nama vladaju kukavice. Nego je sistem tako napravljen da deluje da su oni jaki, hrabri, da imaju sve poluge moći i tako dalje. Sistem mora da se menja na svim društveno-političkim nivoima i tu dolazi do skidanja i okupacije same Srbije. Ali mora narod to da želi. Ti sada pričaš, ja vidim 50 izjava Vučića, znaš kako je hrabar. Da, hrabar. Vidi, idem, ne, mene nećete videti u Tiranu. Mene nećete vidjeti, ja neću tamo, brate, prvi. Ne dam gazivo. Mogu da me skinu, da me smene, ne dam gazivo. Ali nije znao da mogu da ga jebu. Tu je, brate, ono već. Ne znam šta su radili, ali je dao gazivode. Pa stao je sve, brate. Znači, toliko o njegovoj hrabrosti, o njegovom junaštvu. I tako, ne, on je mudar, Obrenović. On? Da, on kaže da, on je negde rekao još, ima tome 5-6 godina, koliko sećam. Ne, on je... Da, ili neko njegov. Ne, on je negde između, ne može da bude on Obrenović. Da, se bavi Obrenovićkom politikom. Ne, on je negde, slušaj, on je negde između Obrenovića i Karadžića. Ne, između Obrenovića i Šarca Kraljevića Marka. Tu je negde, ne. Zašto? Zato što je Šarac Kraljevića Marka pio vino. Znaš, ono, kaže Marko pije pola... A obožava vino. Dobro, te voli. Pola pije, pola Šarcu daje, znači sada nije pola pije, pola Šarcu daje, nego sada pije, pola Vučiću daje. To je sada, znači ono... I on ima, znači on ima tu antenu, znači kad drži čašu, ono... I onda pije ovako, znači, to vidi se, to antena je tu, a može da čačka nos, a može i sada... A može da pokaže prstom, ti tamo, dok drži čašu. Da, Hill pije vino, pola Vučiću daje, tako je. Teška situacija, ali evo rečenica. Hill vino pije, a Vučića kurcem po ušima bije. Mnogo si... Deseterac je otišao mnogo. Ja predlažem, vidi ovako, ja predlažem da mi polako privedemo kraj, ako imaš nešto za kraj da kažeš našim praticima. Pa ništa, narod ima moć. Ako želi promene, on može to za 48 sati da uradi. Dali smo bili inicijativu, nismo naišli na odobrenje neke, ajde da kažemo, i intelektualne elite i nekih političkih organizacija, ne da nisu razumeli šta smo mi želeli time da postignemo, nego jednostavno nisu želeli i onda je ta volja kod njih za promenama veoma upitna. Tako da, opet da kažem, narod ima moć, suverenitet i u njegovim rukama, ako želi da poklanja sada, sutra, 17. svoj suverenitet u ruke ovim mafijašima i prevarantima, izvolite, izađite na izbore, dajte vaš suverenitet. Ja neću, ne pada mi na pamet više ikada, dok se ne dese prave promene, a one neće doći putem ovih okupacionih izbora. Neće doći nikada do takvih promena, doći će na ovaj način gde narod će da ignoriše vlast, okupatora, kvislinge. Znači, postoje dve faze borbe protiv okupacije. Znači, postoji statična i dinamična faza. Mi smo sad u statičnoj fazi, vrlo brzo ćemo preći u dinamičnu, tako da neće narod samo da ignoriše okupatore. Naravno, dešavaće se to svašta nešto, ali okupator svakako, kao i svaki okupator, će dobro zapamtiti Srbiju. Okupator je zaboravio da je ovo grobnica svih velikih imperija, pre svega. Srbija je samo jedna grobnica velikih imperija, nema koja nije sahranjena ovde. Ovo je samo još jedna imperija u nizu. Još jedna u nizu, nije ništa to novo za nas, mi ćemo to da rešimo. Malo će nam trebati vremena dok se ljudi razmrljaju, dok se opasulju, dok ne vide šta im se dešava. Dakle, mili moji youtuberi, facebookaši i twitteraši, završen je 187. srpski kolporter, evo čuli ste i mene i Aco šta smo pričali. Dakle, Srbija je okupirana, mi ćemo je osloboditi. Kad kažem mi, ne mislim na nas dvojicu, nego mislim na celokupni srpski narod, na sve naše
žive i mrtve, na sve naše pretke, na sve naše potomke koji se još nisu ni rodili. Neke greške ćemo morati da ispravljamo duže, neke ćemo ispravljati u nekom kraćem periodu, sve u svemu to će se desiti, greške će biti ispravljene, mi ćemo živeti kao što smo živjeli uvek, kao jedan slobodan narod, kao jedan primjer slobodarskog duha svugde u svetu. Vidimo se u 188. srpskom kolporteru s Bogom. S Bogom, svako dobro. Bog vas čuva sve.